Kompanija Panasonic je 28. oktobra u prostorijama hotela Zira stručnoj javnosti i novinarima predstavila svoju prvu kameru namenjenu snimanju 3D filmova. Uz nju, publici su prezentovani novi plazma televizori sa 3D mogućnostima, ali i digitalni fotoaparati. Prezentacija je bila podeljena u nekoliko različitih soba, gde su zainteresovani na delu mogli da vide kako izgledaju snimci u 3D-u. Panasonic je napravio nekoliko demonstracionih pultova na kojima ste bez problema mogli da iskusite 3D efekat uživo, naravno uz polarizujuće naočare. Panasonic posjeduje već neko vreme tehnologiju za snimanje u 3 dimenzije. Takođe, mi smo svetski lider kada su u pitanju displeji, pogotovo plazme i naravno broadcast oprema. Ova kombinacija nam je omogućila da predstavimo ne samo 3D profesionalnu opremu za snimanje, već i 3D televizore i evo sada 3D camcordere namenjene potrošačkom tržištu. Ovaj uređaj je vrlo sličan klasičnoj kameri. Ono što ga razlikuje je naravno sistem sočiva koji omogućava snimanje u 3 dimenzije. 3D televizori su već prisutni na ovom tržištu i možete ih vidjeti u većini prodavnica, a ovaj camcorder će se pojaviti krajem meseca. Preporučena maloprodajna cena će biti oko 1400 €.